Izgubljeni svet. Potera. E, doživola, evo njihovih tragova. Maplova i ti Clover su bili ovde. Nismo daleko. Niakari nije. Uzeli su sve ono što nije zakucano za pod. Neće se vratiti. Fuj! Nisu se ni potrudili da počiste za sobom. Možda su shvatili da ovo nije dobro mesto za kampovanje. Zašto su se sada premestili? Već su na crnoj listi zbog rizika za vraćanje ljutoga jare. Mislim da su otišli. Zauvek. Anok stan je suviše obuzeta jarom da bi nešto zaključio. Ali ako nas neko prati, naleteće na nekoliko iznenađenja. Pa ali proći ćemo pravo kroz ovo napušteno brdo i marširat ćemo nazad sa pojačanjem da bi uzeli ono što ne je naše. Moram priznati da je pronaći drugi put kroz visoravan deo genija, gata. Ko bi se setio da prođe kroz dolinu smrti? Samo ja. Tako da ne bih suviše brinuo za Rockstona i njegove drugare. Samo imaj na umu da ćemo sledeće godine u ovo vreme nas dvojica biti milioneri. Ne bi me čudilo da se kriju opet u dolini smrti. Šta, u dolini smrti? Onda su gluplji nego što sam mislio. Potera Akarija se nastavlja. Akari će još da lovi. Samo ne nas. Zadirkivanje ga izlučuje. Sjajno. Odlična ideja, Ramnak. Maple White ne ide u dolinu smrti bez jako dobrog razloga. Bolje da ovome popričamo sa svima. Zašto svi da čekamo na minu? Zar ne bi trebalo da pričamo sa Kojom? Urkon je pomenuo da je Koja na nekom duhovnom zadatku sa starijima. Tako je. I sve dok Koja nije tu, mina je njen glas. A naravno, ja sam njen savjetnik. Tata mi kaže da su Maple White i Clover otišli. Tako je, Mina. Upravo dolazimo sa njihovog kampa koji je napušten. Ali ušli smo im u trag, princezo. Nesumnjivo su išli ka dolini smrti. Ali zašto bi htjeli tamo da presele kamp? Kaži im ti, Billy. Nisu krenuli u dolinu smrti da premeste kamp. Krenuli su tamo da izađu iz visoravni. Kako znaš? Sećaš se kad nam je Mojaka pričala legendu o čuvarima? Dajka namo čanarčača. Kaže da je dvoje stranaca bilo zarobljeno na visoravni, a jedan od njih je nestao. Tuj koja čekam čukala muka. Po legendi kaže da su jednog pojeli čuvari, a jedan je zauvek ostao iskupljen na visoravni. Znači, bilo ih je dvoje, a jedan je ostao. Otkrili ste novi put preko visoravni, a niste mi ni rekli. Ono što je njemu Jaka rekla bilo je u strogom poverenju da bi zemlja bila pošteđena. To je bilo obećanje koje mora da se održi. I to je sada. Moramo zaustaviti Maplewhite i Clovera da prvi izađu odatle. Moramo ih zaustaviti. Ja ću ići sa ratnicima. Ne, oče!
Majka ne bi voljela da uspaničimo ljude. Samo mala grupa treba da krene i to sa strancima. Oni najbolje znaju kako će Maplewhite postupiti. Odmah krećemo ka dolini smrti. Ima li da još neko od vas zna neku tajnu koju bi da otkrije? Obećali smo Ajarama da nećemo reći Crokstone. Nismo mogli da pogazimo to obećanje. Ne, nismo mogli da ga izneverimo, zar ne? A? Ako Maplewhite i Colver odu, ostali outsideri moraju da ih prate. Kad koje iz starešine odu, veće su šanse da se rešimo i outsidera. Pokaži mi gde. U redu, tu ćemo kampovati večeras. Challenger i ja ćemo prvi na stražu. Billy! Utučaj! Uhvatili su Billy-a! U redu, vreme da ovi majmune nauče šta valja, šta ne. To je bila zamka. Maplewhite i Colver. Da bi spasili ostale, treba nam vremena koje nemamo, nažalost. Ne možemo ih ostaviti. Ako iko može da se brine o sebi, to su oni. Maplewhite i Colver su nas iznenadili, moramo požuriti. Ovo je neprihvatljivo. Idem da spasim svog nečaka i znam da bi on isto uradio za mene. Ali pretpostavljam da se odanost teško nalazi ovih dana. Ha! Ha! Kit! Kit! Šta sada radimo? Ako Maplewhite i Colver pobegnu, onda sve propada. Da bi izbjegli ostale zamke, vodim vas kroz zabranjeni grad. Put postaje vidljiviji. Sve što treba da uradim jeste da odlažem poteru kako bi Maplewhite i Colver pobegli. Onda kada ih outsideri budu pratili, zatvorit ću tunel i napravit ću od visoravni neprohodnu tvrđavu. Onda će Ajara biti sigurna zauvek. Ujače! Da, izvini, meditirao sam nad ritualom smirivanja. I ne bih voleo da budem otkriven ovim outsiderima. Ja. Potera se nastavlja. Nekad se vratimo do višoravni, ogulit ćemo sve do kosti. Šta je sad? Čuti, trči, ajde! Znaš da ne znam da plivam? Ne brini, gazda, sigurno ćeš poginuti! Čuvari! Kao da su znali da dolazim. Neće pustiti nikoga sa visoravni bez drevnog vraćanja. Ono što ćete sada videti, dozvolit će svakome da prođe pored njih. U hodnikus naos ozdanas prolazikus. Billy, šta to radiš? Vraćaj se nazad. Ne brinite, sad nam ne mogu ništa. Osjećam to. Hajdemo! Hajdemo!
Kada je Billy položio inicijaciju zrelosti, tvrdio je da je čuvar njegovo ratničko ime. Povezani su. Može da osjeti šta će oni uraditi. Pratit će nas. Ajde, pusti me, mogu da hodam. Gazda, nema na čemu. A šta sam drugo mogao? Taj džin je htio da nam otkine glavu. Na, za početak sam mogao da mu kažem da to uradi prvo tebi. Tako mi treba kad se s tobom petljam. Glupane jedan! Tako nedostojan način putovanja. Niko neće tako da se ponaša prema mojim saputnicima da ne plati za to. Imam osjećaj deja vu. Blizu smo tunela o kom i koja pričala. Upamti, postoji mnogo puteva, ali je samo jedan izlaz. Možda je mislila da postoji samo jedan siguran izlaz. Ako bi samo mogli da izvidimo situaciju. Budi pažljiva, Mina. Suviše brzo hodaš za ovo nestabilno tlo ovde. Vreme nam ističe, uječe. Ovim tempom ćemo stići Maplewhite i Colvera. Uječe! Oje, upravo je pričao kako je tlo nesigurno. Ja sam kriv, Mina. Ne uzbuđuj se. Ovo mora da se leči. Ja ću. Billy, pođi sa mnom. Videla sam nešto. Ovdje smo ti izvukli prošlog puta. Ne podsjećaj me. Ja sam bio taj koji je bio pokriven smećem. Ajdemo sada. Treba da izađemo odavde. Fuj, gazda. Bilo bi mi lakše da smo ostali na visoravni. Nakon svega što smo prošli... Vuci se ovamo! Sećaš li se kad sam ušla u kristal i vratila se u prošlost da sretnem tvog oca? Sigurna sam da nismo daleko od toga što mi je Jack rekao. To je ona oznaka koju je napravio. Hvala, tata. Sada kada znamo ritual smirivanja kako bi prošli pored čuvara, konačno možemo otići. Imam ga. Moje beleške će nam pokazati put. Ovo mora biti put o kom je koja pričala. Možemo otići bilo kad. Čekaj samo da Rohstan čuje za ovo. Više se neće ljutiti. Imamo nedovršenog posla. Hajde da se vratimo kod Mine i Urkona. Tuj! Požuri, šta god da je ovo, mora da je u blizini. Hvala ti, Mina. Nadam se da nas nisam usporio toliko da bi Maplewhite Colver mogli napustiti visoravan. Put koji su čuvari otkrili se nalazi tačno ispred nas. Uskoro ćemo znati da li su Maplewhite i Colvera ovde. Sigurno znaš mnogo o zabranjenom gradu i ovim tunelima, Mina. Znam koliko ti je važno da izađeš iz visoravni. Pitala sam se da li da ti kažem. Jedino što me je sprečavalo jeste odgovornost prema našem narodu. Jednog dana ću ih ja predvoditi. Razumem zašto mi nisi mogla reći. Ali sada, pošto nisi rekao ostalima da postoji izlaz iz doline smrti, moja majka će znati da si čovjek od poverenja. Mislim da se majmuni spremaju za svoju gozbu. Treba će im bar mjesec dana da svare tog stvora. A sada, ako upotrebim ovu smešu na Majmungrad i ako su moji proračuni tačni, ovi majmuni će imati gozbu kao nikada do sada. Gospode Bože, ovaj smrad je zaista nepodnošljiv. Uf.
Izgleda da je večera počela. Kad dođu do nas, uplašiću ih da bi ti mogao pobeći. Budi oprezan, Ramnak, tako bi mogao da se sprijatelji s njima. Susrešće se sa oštricom okoplja. Nema ničeg prijateljskog u vezi s tim. Hoćeš da se kladimo, a? Najbolje prijateljstvo počiva na najtežim situacijama. Hvatajte ga, lopom! Samo malo, prijatelju. U čemu je problem, a? Šta? Glupane! Molim vas, pomozite. Puštite je. Ali moraš spasiti Challengera. Spašavao me je od svog šejka koji me odvoji od moje porodice. On je spasavao tebe. Onda sam ja kriv što je uhvaćen. Tako, to su moje dame. O, brate! To je bila najbeskućnija robinja koju sam ikada video. Ej, ujela me prokletinja! Žive će nas pojesti! No, vidi koliko ih je... Ujače! U redu, hajdemo ljudi, ovo neće tako skoro prestati. Ti si ovo uradio, ali kako? To si ti prizvao insekte. Da, kriv sam, užasan smrad, zar ne? Sve ću ti ispričati kad stignemo, moli mladog Bilija. Trebalo bi da stanemo i upalimo vatru. I druga stvorenje žive tamo dole osim čuvara. Da, stao sam na neko jaje tamo od negde. Šta si uradio? U pomoć! Da niko nije disao, bežite ili će nas uništiti. Fuj! Molly! Jack! Mama, tata, sve je u redu. Još samo malo. Ajde, to je to. Za čas ćemo izaći odavde. To je bilo stvarno za pohvalu, ujače. Iako ću da se drapam još narednih nedelju dana. Ti si moj glupavi heroj. Tvoj sam dužnik. Nije to ništa, moj dobri čoveče. Ne možemo imati prijatelja ako ih pojedu majmuni, zar ne? Da, prijatelji. Ovo ne vodi na dole. Ajmo, samo pravo nastavi. Stoj, Maplewhite. O, za ime sveta. Zar vi ljudi nemate pametnijeg posla? Moraš se vratiti odmah! Ej, šefe, sami su! Rockstar nije sa njima! Tako je, konačno i nama sreće da se osmehne. Mora da je jedna od naših zamki odradila svoje. Haha, ej, slušajte, imam bolju ideju. Zašto vi ne bi pošli sa nama? Šta kažete, Ašamane, bit ćeš kralj moje zemlje.
I znam, Billy, da su ti pričali o mestu na kom je on živeo. To bih želeo da vidiš, zar ne? A, princezo, sloboda je veliko mesto. Ima mesta za sve nas. Niko danas neće otići. O, ne? A ko će nas prečiti? Oni će... Ha? Ma ne, oni opet. Kolvere, sakri se. Ajde, beži. Onaj tamo će uništiti izlaz. Ha? Niko danas neće otići. A ovaj ovde bi mogao da uništi tebe. Ha? Ajde, u redu, u redu. Kažim da prestanu, ajde. Kaže šta da radim i uradit ću to. Samo nemoj da im dozvoliš da unište naš jedini izlaz odavde. Neće moći. Hej, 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 šta to radiš, hej? Ej, nemoj da nas zezaš, ajde. Možemo da izađemo odavde, ajde, prestani. Billy! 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 Pa jesi mi poludeo? To je bio jedini izlaz odavde. Da, izgleda da ćemo zauvek ostati na visoravni. Platit ćeš mi za ovo! Kolere! Ponovo ste zadobili moje poštovanje. Mogli ste da napustite visoravan izote ajare, ali niste. Izabrali ste blagostanje našeg naroda. Zahvalan sam vam za to. Hajdemo kući. Sad, kad je potera završena. Majmun grad nikad bolje nije mirisao. Šta se dešava ovde? Jedva smo spasili visoravan, vi se sad šalite. Vidim da nisam jedini koji komanduje jezikom vatre. Bolje tako nego da se poubijaju međusobno. Ne bih se kladila u to. Šta se desilo sa putem koji su tovari otvorili, a? Uništen je, a Maplewhite i Colver su još na visoravni. Užas. Još uvek mi nije jasno zašto niste. Sve je na svom mestu. Našli smo drugi izlaz, onaj o kome je Koja govorila. Postoji mnogo puteva koji vode na dole, ali samo je jedan izlaz. Tekst čitali Slavica Vučetić, Slobodan Ninković, Saša Latinović, Saša Stojković. Realizacija Dubravko Badalić, Aleksandar Stojšin. Sinhronizaciju na srpski jezik za Minimax kanal producirao Cabo International.